Dobro jutro, dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Ja sam Milica Bursać i ovog poslednjeg radnog dana u nedelji bit ću vaš vodič ka lepšem, zdravijem i srećnijem životu. Danas se bavimo laganijim temama, pričamo o kulturi, pričamo o putovanjima, pričamo o primenjenoj duhovnosti, ali naravno pričamo i sa našom gošćom, mojom koleginicom Branislavom Mićić, urednicom magazina Ona. Pre nego što počnemo razgovor sa njom, pogledajte šta smo to sve pripremili za ovo jutro. I kao što smo u najavi emisije rekli, nažalost, završavamo druženje sa mojom koleginicom Branislavom Mićić, urednicom magazina Ona. Branislava, moram da ti kažem da mi je izuzetno prijelo druženje sa tobom, definitivno sam prešla na ti, ne mogu se više da se vratim. Dobro, pet dana se družimo. Da, pet dana se družimo, ne mogu više da se vratim na vi. Čitala sam magazin Ona, ja mislim čak i redovno, ali mi je sada poznanstvo sa tobom doprinjelo i upotpunilo potpunu sliku i sad ću ga čitati i u buduće sa još više žara i sa još više entuzijazma. Petak je dan kada se bavimo o nekim laganijim temama. Vrlo smo kompatibilni sa onim čime se vi bavite i u magazinu. Pričamo o putovanjima, pričamo o nekom slobodnom vremenu, pričamo o kulturi. Pa bih ja volao te pitam da li ti imaš neku svoju oazu mira, obzirom da sam te dugo jurila za ovo snimanje, onda si stala bila po nekim putovanjima. To je tačno. Moja oaza mira je moj računar. Dakle, kad zaronim u taj svet, ja sam baš srećna i zadovoljna. A drugo mesto koje bih nazvala oaza mira, to je auto. Dakle, šta mi se dopada kod automobila? Prvo, kompresovali ste sve obaveze, završili ste ubrzano, vi sad imate neko slobodno vreme koje je po meni najveća vrednost i nalazite se u društvu ljudi koje ste dobro probrali, nećete sa svakim u auto, okolo su neki divni pejzaži, tako da drugo mesto kao oazu navelo bih automobil. Vaši odgovori su do sada najinteresantniji koje sam imala prilike da čujem, barem na pitanje koja je vaša oaza mira. Dobro jutro, dobrodošli u Body & Mind Pilates studio. Ja sam Marija Banduka, ovo je moja koleginica Lidija Kuzmanović i danas ćemo vam pokazati vežbe za jačanje mišića abdomena. Počet ćemo sa zagrevanjem, stavit ćemo ruke na donji deo stomaka. Udahnemo na nos i izdahnemo na usta. Još jedan udah i svakim izdahom trudimo se da kontrahujemo mišiće stomaka i osetimo kako nam stomak lagano tone pod prstima. Još samo nekoliko, udah na nos i na izdah stegni stomak. Na udah stomak je i dalje aktivan, izdahom još više produbimo kontrakciju. Odlično. Sada ćemo probuditi bočne trbušne mišiće. Palac je na donjim rebrima, kažiprst na vrh karlične kosti. Udahnemo i na izdah potrudimo se da približimo te dve tačke jednu drugoj, tako što aktiviramo kose mišiće stomaka. Treba tačno da osjetite kako rade. Udah opustimo i na izdah približimo rebra karlici bočnim trbušnim mišićima. Ok, i samo još dva. Udah i na izdah stegni. I udah opusti. I na izdah osjeti kako bočni mišići su aktivni. Dobro. Stavi ruke pored tela. Počet ćemo sa prepom. Udah, spusti bradu i na izdah podigni se gore. Zadrži tu jedan udah i na izdah se spusti. Ok, udah, spusti bradu, na izdah stegni stomak, podigni se gore, zadrži udah, leđa su u neutralnoj poziciji i na izdah se vrati. Samo još tri, udah, spusti bradu, na izdah stegni stomak, podigni se. Ostani tu jedan udah, drži čvrst ravan stomak i na izdah se spusti. I samo još dva, udah, na izdah se podigni, ostavi leđa neutralno, na izdah se spusti. I poslednji, udah, spusti bradu, stegni stomak, podigni se gore, zadrži jedan udah i na izdah se spusti. Sada ćemo uraditi stotinu, da zagrejemo cijelo telo. Udah spusti bradu, na izdah podigni se gore. Okay. Pulsiramo rukama, pet pulseva na udah i pet pulseva na izdah. Tako, duge, zategnute ruke, pokret dolazi iz globa ramena. Svakim izdahom trudimo se da produbimo kontrakciju stomaka i dišemo. Ova vežba, pored toga što jača mišiće abdomena, služi i da zagreje cijelo telo. I još malo udah. I izdah 2, 3, 4, 5 i samo još 3 daha.
Tako. I ostani gore još dva. I poslednji udah. I izdah. I na udah smiri telo i na izdah spusti se dole okvir. I sada ćemo preći na nešto izazovnije vežbe. Stavite ruke iza glave. Tako, laktovi su pod uglom od 45 stepeni. Udahni i na izdah približi rebra karlici i impridi. Podigni jednu drugu nogu tabletop poziciju. Udahni, na izdah podigni se gore. Ok, ostani tu i udah. Na izdah opruži jednu nogu u dijagonalu i na udah vrati na sredinu. I na izdah ide druga noga i udah vrati. Idemo onoliko nisko nogom koliko možemo da zadržimo stabilnost karlice. I samo još jedan. I izdah i udah vrati i spusti se lagano dole. Ispusti noge. Ok. Sada ćemo dodati bočne trbušne mišiće. Udahnemo, na izdah idemo u imprint. Podignemo jednu drugu nogu u tabletop poziciju. Udah, na izdah se podigni gore. Opruži jednu nogu i rotiraj lakat ka savijenom kolenu. Tako. I udah sredina. Izdah ide druga strana. Pazimo da ne vučemo ruke. Da vučemo rukama vrat. I pokret dolazi tačno iz kosih trbušnih mišića. Treba da osetimo bočne trbušne mišiće kako rade. Odlično. I samo još dva. Izdah i udah sredina i poslednji izdah i udah sredina i smiri telo i spusti se dole. Savršeno. Ovo je sve što smo vam pripremili za danas. Pozdravljamo vas iz Body & Mind studija i vidimo se sledeće nedelje. Evo nas ponovo u studiju, za one koji su se možda tek sad uključili, mi razgovaramo sa mojom dragom koleginicom Branislavom Mićić, urednicom magazina Ona. Branislava, običaj i praksa emisije U zdravom telu jeste da sagovornike petkom pitamo koja je to misao, rečenica ili citat koji negde, evo u ovom slučaju tebe, najviše karakterišu kao ličnost. Pa, to ljudi koji me znaju sigurno već su izgovorili, ko zna zašto je to dobro. Nekad su neke situacije u životu kad ja kažem, e sad Branislava, šta je ovde dobro? Međutim, onda sam shvatila, ako meni nije dobro, dobro je mom, recimo, konkurentu ili mom neprijatelju, komšiji, kome nisam simpatična, pa onda kažem, pa vidi, stvarno jeste, uvek dobro. Da, lepo je zaista da znamo, da imamo zapravo tu svest o tome da kad nam se dešavaju loše situacije, da se pribaremo, da se umijemo, što bih ja rekla, ladnom vodom i da pustimo da vreme pokaže šta je to zaista dobro, a životi svih nas su zapravo pokazali da uvek ima nešto tamo, da se uvek nešto iza brda valja dobro i kvalitetno. Ovo je emisija koja naravno podržava i kulturne sadržaje u gradu, motivišemo gledalce i da čitaju knjige. Naši partneri odnedavno su i Vulkan izdavaštvo, oni će pokloniti gledalcima neke zanimljive knjige, a ja ću tebi da poklonim, evo recimo, kako uživati u životu i u poslu. Ti to umeš, ali evo nije na ovom da se malo... Da vidim šta ljudi kažu. Da, nije na ovom da se malo... Šta drugi kažu, hvala najlepše. Tu knjigu i još neke druge, naravno poklonit ćemo i gledalcima. Prva tri gledalca koja se budu javila nakon naše emisije dobit će zanimljive knjige, ali ja mogu samo da kažem ukratko, za roditelje koji imaju malu decu, vaspitajte dete u 5 dana, da li je to moguće, znači ako čitate ovu knjigu i primenite ju u praksi, jedna ljubavna knjiga Ema, za one koji vole malo avanture, Majstor obmane, dakle zanimljive knjige za svakoga po nešto. I za kraj našeg današnjeg druženja pitaću tebe šta ti čitaš i da li postoji neka knjiga u tvom životu za sva vremena. Pa Milice, ja sam nekad gutala knjige, a sad sam toliko selektivna prema knjizi. Evo i ovu koja ima zaista primamljiv naslov. Znam sigurno da ću držati bar jedno dva meseca dok se odlučim da, evo ovako na preskok. Volim knjige koje mogu na preskok da se čitaju sad. I poslednja koja je upravo zadovoljila taj moj kriterijum je Bolest kao put. Aha. Šta mi se dopada, ona takođe razmatra to koliko mi kroz reči zapravo postavljamo dijagnozu mnogo pre nego što se bolest manifestovala. Kad mi kažemo jedeš mi želudac ili džigericu ili muka mi je od tebe, sasvim izvesno ako nastavimo sa tom osobom da boravimo u istom prostoru duži period vremenski, da će nam se to i pokazati kao bolest. Jeste, morat ću buduće više da gošćavam novinare, mnogo je zanimljivo kada su nam novinari gosti. Mi se za koji minut ponovo vraćamo u studio i završavamo naše druženje za danas sa mojom koleginicom Branislavom.
našoj stalnoj rubrici Zdravije u prodavnicama uvek smo u potrazi za kvalitetnim i hranjivim proizvodima. Ovoga puta na štandu sa zdravijim proizvodima pronašli smo i Integrino keks. Savremeni životni stil i brz tempo današnjice ne ostavljaju uvek dovoljno vremena za adekvatnu brigu o ishrani. Upravo je zato Integrino sačinjen od integralnog brašna sa prirodno visokim sadržajem vlakana i bogat hranjivim sastojcima. Uz zdravstveni benefit, Integrino je izuzetno prijatnog ukusa i to u tri varijante – klasik, kakao i jabuka cimet. Integrino je idealna užina, zdrava grickalica, hranjiv doručak, dobar par čaju ili kafi i sladak zalogaj na svakoj pauzi. U njegovom prijetnom i umereno slatkom ukusu možemo uživati bez griže savesti, što nije slučaj kada su drugi slatkiši u pitanju. Već i male količine ovog keksa brzo zasete i vraća energiju, dok je njegova tekstura potpuno lagana i neopterećujuća. Integrino se pravi od celog zrna žitarica, koje je neizostavni sastojak zdrave i izbalansirane ishrane. Visok sadržaj vlakana omogućava lako varanje, a vitamini i minerali daju dodatnu neophodnu energiju. Zaista zgodan proizvod koji možemo uvek poneti sa sobom i konzumirati bilo gde i bilo kada, a zbog svog sastava ga svakako možemo ubrojiti u zdravije proizvode i upravo iz tog razloga zaslužuje da se nađe u našoj stalnoj rubrici Zdravije u prodavnicama. Matija Tomšić Akengen, IFA sveštenica, terapeut šamanskih tehnika, spiritualni orijentator, regresoterapeut. Dobro jutro, dobrodošli u emisiju U zdravom telu. Vjerojatno ste još mnogo toga, ali evo za ovu priliku neka na ovaj način zainteresujemo gledalce. Vaš povod za dolazak u Srbiju jeste održavanje jedne lepe radionice koja se održava u Novom Sadu u klubu Yoga Hipokrat. Ja bih voljela da gledalce upoznamo sa tim šta će biti tema radionice, šta će oni koji budu biti prisutni moći da čuju i da nauče od vas, ali da malo zainteresujemo i da damo priliku da i oni koji neće biti na radionici nešto čuju i nauče od vas ovog jutra. Znači, mi smo radionicu nazvali Utjecaj prošlih života i transformacija podsvesti. Na kratko, ja bih rekla da ono što ja studiram je šamanizam, a to je način i smjer kako ići u dubinu svega što postoji u našem životu. Naša bolest, naša ponestatak nesreće, partnerski odnosi, svi imaju korijene negdje u našoj podsvesti i kao terapeut mogu da kažem da je više nego 90% svega što nam se sad dešava izvorno iz neke prošlosti. Budući da je to naša prošlost u ovom životu, od kad smo rođeni, budući da smo to već donijeli sa sobom iz prošlih života, budući da smo naslijedili. I ako mi stvarno želimo nešto promijeniti u našem životu, treba promijeniti taj uzorak i ići u izvor onoga što kreira naš život i našu sadašnjost. Tako da će biti ta radionica namijenjena tome da što više saznamo o tim utjecama iz prošlosti, da predstavimo hrpu tehnika koji su namijenjeni za rad tome, pošto mi znamo, ne znam, možda regresoterapiju, a postoji i drugi načini rada sa svema tome, i da napravi svako maksimalno što može u tom vremenu na svoj vlastitoj energiji, na svoj vlastitoj podsvesti i transformira što više što može u smislu izboljšanja svog života. Na dnevnom nivou trebali bi prvo kao prvo što više pažnje dati sebi, svoje vlastite individualnosti i razumijevanje svog života. Znači da na neki strani balansiramo i saznamo i svjesni smo ko smo, a na drugoj strani se i socijaliziramo i živimo normalni život. Teško je sad kazati to što bi bilo najbolje za sve, ali ono minimalno što mogu predložiti to je ta neki jutrani ritual kad se posvetiš par minuta sebi i dodirneš svoj nivo, recimo dodirneš svoju glavu gdje je izvor tvojih misli,
gdje je kontakt one mudrosti i suštine otkud ti, što ti nosiš sa sobom, daš sam sebi sekundu par poštovanja, provociraš svoju bit da komunicira s tobom i programira svoju budućnost. To možda to, a inače... Kako biste programiramo svoju budućnost? Svoju budućnost prvo programiramo sa tome da smo svjesni da imamo snagu programiranja i da smo odgovorni za svoj život. I kad si u tom smislu svjestan, onda si svjestan i toga da treba nešto i počistiti, nešto reprogramirati, u prvi vrsti da, da si svjestan onih najbitnijih vrednosti koje tebe prave sretnim, zadovoljnim i sve ono što je unutrašnji osjećaj. I evo nas u našoj stalnoj rubrici Zdrav zalogaj je sa nama Jovan Dokmanović, kuvar, šef kuhinje restorana Kana, restorana Savagrad i mnogih drugih restorana u kompaniji Martinović. Jovane, dobro jutro, dobrodošao u našu zajedničku stalnu rubriku. Reci nam šta si pripremio za ovo jutro. Dobro jutro, danas sam pripremio ili ćemo pripremiti zajedno šarenu piletinu sa medom, džumbirom i paradajz sos. Šarenu piletinu. Da. I imamo još i med. Kako da. Idu, mislim, med i piletinu? Odlično. Ljudi, ljudi to baš vole. Ajde da vidimo. Isprobano. Imaš neki zadatak za mene? Ja ću ovako šarderepu da... Sve ću seći sad na štapiće. Ti ćeš to povrći da... Dobro. Malo na štapiće. Na štapiće. I sečeš. Dobro. Ovako kao ja. Dobro. Znači, kad sečemo recimo povrće na štapiće, onda i piletina ide na štapiće ili bilo koje meso. Uvijek pratimo to, ili ako ide na kockice, na primjer, ako sečemo na kockice... Da, onda gledamo znači, da svo povrće bude na kockice. Dobro, taj sam deo naučila. Sva što si ti naučila... Sva što sam i oco kuvanje, naučila. Samo i... da još imam vremena da to sve spremam. Ali tvoje jela su stvarno i zdrave i brzo. Tako da ne možemo baš da se žalimo da nemamo vremena i da nemamo kratka. Sve što ovo mi spremimo, spremimo za 5 minuta. Evo ja... Od kad smo počeli zajedno da radimo emisiju i ja sam počeo da vodim računa više o ishrani. Naravno i mi ćemo da stimulisat ćemo i druge tvoje kolege da vode računa o zdravoj ishrani i stimulisat ćemo ih da krenu da ubacuju i zdravi meni. Da šta? Jer zapravo zaista ljudi sad u 21. veku imaju sve veću svijest o tome da je ishrana vrlo važan faktor u očuvanju zdravlja i da praktično ne može, ne mogu da kaže da je presudan. Ali jako, jako važan. Znači, istekli smo šargarepu, papriku, tikvice. Bacit ćemo malo pečuraka. Dobro. Uzet ću gustin. Mislim, oni gustin. Dobro. Gustin. I na ulju tamo ću da propržim prvo pileti. Da se ugreti, da. Dobro. Jesmo, evo, piletina nakon, skoro super. Gotova. Evo sad sam saznala da zapravo gustin je kvalitetniji malo od brašna i da kad imamo prilike da malo obogatimo ukus, možemo da koristimo gustin umjesto brašna, jel? Jeste, baš tako, zato što je ono kukuruzni skrob, ovo je pšenično brašno. Znači. Da, to nisam znao. Sad ćemo baciti ovo povrće. Dobro. Njega ćemo da prodicamo. Evo, dodajemo paradajz sok. Dodat ćemo džumbira. I jednu kašiku meda. Dobro. I sam pripremio drvenu kašiku. Nema veze, neki kažu da to čak i nije nešto posebno značajno, ali evo ja ću da napomenem, pošto je u rubrika koja se bavi zdravljem i zdravim navikama, med treba da koristite i da ga vadite iz tegle drvenom kašikom. Ima neko objašnjenje, zašto? Malo ću da posolim. Slatko slana varijanta. Slatko slana, jedna čekam da probam. E, to je to. Znači ovo je indijski zdrav zalogaj. E, baš tako. Ja mislim da sam i pri kraju, a? Jeste, evo. Moje iskustvo kaže da je ovo to. Gotovo. Dobro. Evo, sad ćemo da dodamo to ovako.
odlična i lepo miriše. Ima i dovoljno za sve nas u ekipi. Jeste. Pojedemo. Evo, svi se već raduju. To je prvi sos izuzetno značajan, ko ima prilike da ga pravi kod kuće, eto topla preporuka da odvojite jedan vikend, da okupite komšiluk, familije, tetke, rodbinu i da pripremate zdrav sok od paradajza u kućnoj radinosti. Eto da kažemo tako. Jocko, izuzetno ti ovo izgleda, jako lepo miriše, bogato, zdravo, kvalitetno, evo da pokažemo i gledaocima. Hvala ti puno što ste dobili vreme za druženje sa ekipom Misije zdravog tela, što ste na rubrici Zdrav zalogaj. Hvala i vama. A mi se vraćamo u studiju i nastavljamo sa emisijom U zdravom telu. Vraćamo se u studio. Branislava, meni je ostalo samo da ti kažem da mi je bilo izuzetno prijatno ove nedelje u društvu sa tobom. Drago mi da si potpuno ispunila svrhu gostovanja, da su gledalci zaista od tvojih saveta, preporuka mogli nešto da nauče i što je najvažnije mogli da primene u svom svakodnevnom životu. To je meni bilo najvažnije. Jeste. Ja te se zbog toga u ime ekipe Emisije u zdravom telu zahvaljujem na učešću u emisiji, a zahvaljujem ti se u ime našeg generalnog sponzora, kompanije Stark. Oni od nedavno na tržištu imaju Integrino keks, to je zdrav keks, pripremljen od integralnih žitarica. Sva tri keksa koje možeš da vidiš ovdje na stoli, koji se dobiju na poklon, su posni. Ovo je sa kakaom. Kakao se smatra jednom od najzdravijih namirnica na svetu, sa najvećom količinom gvožđa, i ako se priprema na pravilan način, a pravilan je ukoliko se implementira u žitarice, nije dobro da se kakao pije sa mlekom, jer mleko povuče svo to gvožđe i ne dobijemo pravi efekat. Imamo i posni Integrino keks od jabuke i cimeta, to i sama znaš da je dobra kombinacija. Tu je naravno Integrino klasik za sve one koji vole neutralne ukuse, tako da verujem da ćeš uživati. Sigurno. Zaroniš u svoju oazu mira, malo kompjuter, malo digitalni svet i malo ovi keksići. Mnogo još hvala. Jednom ti se zaista od srca zahvaljujem, učinila si mi veliku čast da se upoznamo i da se družimo u ovoj emisiji. A vas, poštovani gledalci, pozdravljam, naravno u ime svoje ekipe vam se zahvaljujem na ukazanom poverenju, želim da se lepo odmorite za vreme vikenda i da tako odmorni i raspoloženi zajedno sa nama dočekate i sledeću nedelju.